Ivica Stančić je vaš i moj prvi gost. Sad, Ivice, kako ja vas da predstavim? Muzika je vaša ljubav, ali isto tako i vi ste pre svega i stomatolog, je li tako? Profesor na fakultetu. Sad, kako ja kažem? Stomatolog zaljubljen u muziku ili muzičar? Pa dobro ste postavili pitanje. Pa ajde da kažem prvo osnovnu profesiju. Ja sam stomatolog, redovni profesor na Stomatološkom fakultetu u Beogradu. Ali ja volim da kažem da je muzika došla i pre stomatologije. Znači, ipak pre? Pa pre od detinjstva. Upisao sam stomatologiju sa 18 godina, ali tako. Ali nikad je nisam napuštao. Upisom na stomatološki fakultet, odmah sam se učlanio u Omladinsko kulturno društvo Ivo Lola Ribar i tamo gde sam stao sa tim periodom detinjstva i horskim pevanjem nastavio. Da bi kasnije, kroz svoju univerzitetsku karijeru, možda malo neke pauze pravio, i da bih se pre 15 godina, možda malo više od 15, aktivirao profesionalnije u muzici. Tako da, kad sam postao nastavnik na Beogradskom univerzitetu, polako sam se i u taj profesionalizam solističko-pevački više angažovao i dao. Vi ste zapravo solista, je li tako? Tako je. Vokalni solista Radio Beograda. Koliko sada slavite, koliko godina? Pa evo 15 godina od prvih snimaka za potrebe Radio Beograda i serijala koje je gospođa Nena Kunijević vodila. To je bio jedan od njenih najvećih serijala, Lična karta, Leti, leti, pesma moja mila. To znači da vi zapravo volite tu tradiciju i da je upravo ta muzika ono što vas je uvek privlačilo. Pa upravo to. Ajde da se opet nadovežem na to neko horsko pevanje i to sazrevanje mladih u kulturno-umetničkim društvima, gde smo mi nakon tih proba upoznavali te pesme u nekom našem druženju, a kasnije sam ja počeo da ih istražujem i ušao u dublje u čitavu tu, za mene veoma dragu tematiku i emocije koje ona može da pruži. To znači da vi niste deo estrade? Apsolutno ne. Ovo je umetnički pristup i moj, da kažem, interpretativni doprinos iz moje ličnosti na kompozicije koje su bile i koje će ostati nakon ovog vremena. Ali kako onda da doprete do slušalaca i do gledalaca, s obzirom da je za svaku profesiju važno da budemo u medijima, je li tako? Lepo ste rekli. To nije popularna muzika današnjice. Opet postoji jedna kategorija ljudi koja, nažalost, kada imam koncert i kada sam pevao u Kolačevoj zadužbini, Domu sindikata, ipak je sve to treće doba. To ste potpuno u pravu. Malo je mladih da vidite u sali, kada ste izvođač, interpretator ove muzike. Pa dobro, ali vi se toj generaciji obraćate ili biste volili da tu budu? Ne, obraćam se i ovi, ali mogu vam reći da ne u nekom velikom procentu, ali dolazi mladi. Želja mi je možda, ne možda, nego apsolutno sigurno, da možda tu vrstu tradicionalne izvorne gradske muzike u neko obojim ruho sa možda nekim etno prizvukom, da ne diram njenu formu. Kao što to radi možda Balkanika i Sanja Ilić? Možda ne u toj meri, ali da nešto, neki svoj lični pečat da. I da približi možda, evo da kažem, i ovim novim generacijama. 15 godina obeležavate, slavite, možda neki koncerti, nešto lepo što možemo, evo već ovoga puta da najavimo. Što nas od vas očekuju u ovoj 2019. godini? Pa u ovoj 2019. pa ja se blagovremeno pripremam za ovaj jubilej i evo premijerno da vam saopštim da sam zakazao svoj solistički koncert u Kolačevu Narodnoj zadužbini za 3. oktobar ove godine. Gde ću, eto, sa dovoljno vremena koje imam za pripremu tog koncerta, dati svoj neki lični pečat. Nadam se da će to imati lep odjek i da nakon toga će možda neke nove generacije se više nakloniti ovoj vrsti muzike. Kako će otprilike, odnosno kako ste zamislili taj koncert? Hoćemo samo uživati u vašoj muzici i vašem izvođenju ili će tu biti još i nekih gostiju, možda i neke priče? Sve ste već unapred rekli kako sam ja osmislio. Dakle, gostiju će biti
da ne otkrivam još ko. Dobro, Bićemo naravno. 2-3 gosta. Dobro. Ali sve će to propratiti jedna priča mog nekog pevačkog, a i profesionalno stomatološkog puta. Biće tako jedno lepo spakovano večer, u nekih sat i po, i mislim da će ostaviti neki trag u vremenu. Mi dođemo, znači, kod vas da popravljamo zube i vi nama pevušite i onda mi, pošto, mislim, sami znate da ipak ljudi nekako imaju malo strah, jel tako, od tog odlaska kod zubara. Da li vi pevušite dok popravljate zube? Dešava i se to, normalno kad su studenti, tu specijalizanti, to nisu prilike, ali možda kad su neki, da kažem, pacijenti... Mislim da opustite pacijente. Šalimo se malo, ali pitam vas. Pre nekih 10 godina imao sam pacijentkinje u nekim ordinacijama, duše trećeg doba, gde su one znale da ja pevam, čak su i one znale sa mnom da pevaju. Kaže, nemojte doktore da mi dajete anesteziju, ajde malo da pevušimo i onda ću lakše to sve podneti, taj bol. A možemo mi sada nešto ovako da pevušimo i da mi čujemo ovo nešto ovako za kraj ovog razgovora i slikanja vašeg portreta? A možemo? Pa uvek sa zadovoljstvom, ali sad mozgam šta bi bilo primereno. Neka to bude kompozicija koju sam od skoro stavio na svoj repertoar, koja nije mnogo eksploatisana i nije se mnogo za nju čulo. I upravo je to moja misija, da neke zaboravljene ili neke nove pustim, da kažem, među narod. Beli grade, beli vinograde, na tekst Dobrice Erića, a na muziku Nedeljka Bilkića. Ajde, evo, može samo kratko da tako zaokružimo ovaj naš razgovor. Izvalite, uživamo. Beli grade, beli vinograde, dve te reke u naručju nose, tu ja sadih svoje rukosade, njene ruse kose. Svu noć gore moje divne rane i ne može zora da mi svane, dok mi njeno lice ne zasija kao sunce nasred terazija. Hvala vam. Mi nastavljamo dalje sa slikanjem sljedećih portreta. Evo, čuje se i aplauzi za kamera. I svi se smeše ovde i evo naš kolega kamerman, a boga mi i direktor Muzeja Narodnog pozorišta, koji nas ovde uvek rado nam dopušta da u ovom prostoru snimamo naše emisije.